najvažnija izlaznost, nije bitno kog kandidata glasate, Šešelj neće ući u drugi krug, on ima jako... Pa sram vas bilo, ali sram vas bilo. Ajde, ajde ovaj, da pozovemo policiju. Sram vas bilo. Pa dobro, niste vi krivi, jel? Ba znam ja šta je. SNS ih plati, pa ovaj... Sram vas bilo. Kao im neku pintu da... Tako je. Molim? Da, dobro, tako je kako je.